Koliko veverica? Spike! Da! Čoveče, imao sam sjajan san! Čekaj, taj san može postati java! Pre nego što odeš da juriš veverice, da li znaš gde bi Twilight mogla biti? Moram da popričam sa njom. Šta se desilo? Da li je opet dizala neke stvari u vis? Da, to je to. Ne znam da li je to ona, ali ako jeste, moramo da rešimo to što pre. Ja je mogu naći! Saberi se, duboko diši. Ti nisi čudovište. O, zdravo! Šta ti radiš ovde? Tražim tebe. O, ja sam krenula u šetnju i malo se izgubila. Pokazat ću ti put. Ja sam stručnjak za ovu šumu. Ceo život živim ovde. To mora da je bilo lepo, odrastati u kampu. Da, ali ima i loše strane. Kada sam bio mlađi, želeo sam da prodamo ovo mesto i da odemo da živimo u gradu. Stvarno? Imao sam 10 godina. Želeo sam da idem u tržne centre. Nikome ovo nisam rekao ranije. Mora da si posebna. I to ne samo zato što imaš grančicu u kosi. O, koliko dugo već stoji tu? Ne dugo. Samo sve vreme dok pričamo. Zašto mi nisi rekao? Izgleda da ćemo pomoći Twilight malo kasnije.